si vama ime Jovan i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam spremila jedan onako malo šarolik haul. Imam neke stvari iz Opozita, iz Tehnomanije, Maxi i DM. To su eto te četiri prodavnice u kojima sam ja kupovala u nekom proteklom periodu, odnosno u proteklih možda nekih nedelju dana otprilike. Tako da ću vam pokazati šta sam ja to kupila, koje su cene otprilike, jer račune trenutno nemam kod sebe, ali eto, sećam se otprilike cena. Trenutno su i neke akcije, na primjer u DM-u i u Tehnomaniji, kao i u Opozitu, mislim da sam sve na akciji kupovala, tako da ću vam eto pokazati. Počet ću od Opozita, čisto da bih obuću spustila dole sa stola, stojim ovako na kutiji. Prvi par obuće jesu ove sandalice, znači najobičnije su bukvalno, a imaju ovde ovaj neki kao deo sa šljokicama. Jako su udobne i one su bile 1500 dinara, ali imate sada kod njih akciju, ako kupite jedan par dobijate 20% popusta, na drugi par dobijate, odnosno na drugi onaj jeftiniji par dobijate 30%, tako da ja sam njih kupila za 30% jer sam kupila još jedan par koji je skuplji, pa sam ove dobila za otprilike 1100 dinara, tako nešto. Kažem, eto, crne su, onako, meni su lepe zato što su skroz obične i takve sam otprilike i tražila. Drugi par jesu ove papučice. Njih još uvek nisam nosila, ali imam jedne japanke, ovakav model iz Opozita, koje jako volim i koje su mi udobne, a eto sada sam kupila ove. One su inače bile 2500, inače je kalup malo manji i kod jednog i kod drugog modela, tako da eto, ovo je broj 40, a i ovo malo pre, ja nosim 39, ali eto, ove su mi odgovarale. Ima ovaj rad na, ovdje na džonu i onako malo su više. Uglavnom, njihova cena je bila 2500, ali ja sam ih dobila po 20% popusta. Ne sjećam se sad. Uglavnom, oko 3100 su bila ova dva para. Uglavnom, ovakve imate i crne i da li plave, tako neka boja, čini mi se, a ovih prvih sandalica imate zlatne i srebrne. Ja sam se dvoumila između zlatnih i ovih crnih, ali s obzirom da sam uzela ove krem, eto, odlučila sam se da ove prve budu ove crne, tako da eto, imam dve različite boje. Zatim, nešto što sam kupovala u Tehnomaniji jeste ovaj proizvod, odnosno ova stvarčica. Nju sam uzela za snimanje. Fali mi ovdje još jedan deo, ali i to ću nabaviti čim odem kući. Uzela sam stativ. On je bio 1800 dinara na akciji. U Tehnomaniji je ovaj neki Hama. Uglavnom, jedan jedini je bio, njega sam videla na internetu i ono, sjajan je. Znači, ovako izgleda. Inače je ovo stativ za kameru, ali ima ovaj ovdje deo. Znači, može da se podesi, da se namesti kako odgovara. I uglavnom, fali mi ovdje deo za telefon. To ću uzeti od onog selfie stika, može taj deo da se uzme i da se zavrne tu i onda da se koristi za telefon. Takođe, ove nogice njegove mogu da se pomeraju, odnosno produžavaju, eto, koliko mi odgovara. Mislim da je, sad slagaću vas, ali 1,60 m, mislim da je manje. Ne sjećam se iskreno veličine, ali mogu vam, eto, koliko nekog interesuje, ostaviti u opisu videa ili, eto, kome bude značilo, neka mi postavi pitanje u komentarima pa ću odgovoriti. Ovo je, da li to neki model ili nešto, star 0,5. Ovdje piše, tako da, eto, ovako izgleda. Kažem, meni se jako dopao, na akciji je 1800-1790 dinara, tako da sam ga odmah uzela.
Zatim uzela sam par stvarčica i u Maxiju. Prvi su ovi ulošci, nisam do sada probavala ove njihove uloške, uzela sam ove velike. Kao noćne. Jedno pakovanje, pa probat ću i javljam utiske, oni su bili oko 110 dinara. Zatim nešto što sam također uzela po prvi put, to su ove blaznice, odnosno tuferi za uklanjanje šminke. Ja to koristim za uklanjanje šminke, a i za uklanjanje laka sa noktiju. 100 komada, oko 70 dinara je bilo ovo pakovanje, pa reko hajde da probam. Zatim još nešto što sam uzela u Maxiju. To su ove maramice, ovo je Care njihova marka. Uglavnom probala sam ih, iskreno ne sviđaju mi se kao one DM-ove. Troslojne su, čini mi se. Jeste, troslojne su, ali svaki sloj se bukvalno odvaja i ne znam, nisu toliko kvalitetne kao one, ali eto, lepo je pakovanje i super je da mi stoje onako na dohvat ruke i njihova cena je bila oko 110-120 dinara, tako da stvarno mislim da je to za tu cenu ok skroz. I mislim da više ništa što se Maxija tiče nisam kupovala, sada mi ostaje samo DM. U stvari, ja sam u Maxiju kupila još jednu stvarčicu, to je ovaj Kukolino omekšivač. Sad ja ovdje ne mogu da pronađem sa čim je, ali evo ovaj rozi, jako je lep. Dva puta sam ga probala, dva mašine veša sam oprala sa njim i ovo je božanstveno. Znači, za mene je nov, sad ja ne znam da li je inače nov, ali uglavnom fantastičan. Ja znam da ima i onaj duel plavi koji mi se isto dopada i htjela sam da ga kupim i dvoumila sam se između ova dva, ali ovaj me nekako osvojio i morala sam njega da uzmem. Na akciji su trenutno u Maxiju 310 dinara. 320, tako nešto. Sada su mi ostale stvari samo iz DM-a. Prve dve stvarčice su ova dva Dove proizvoda. Prvi je ovaj novi Dove Desodorans. On je sa kakaom i cvetom hibiskusa. 0% alkohola, 48 sati zaštite, ima jako lep miris. Znači, nisam iskreno očekivala da će mi se baš toliko dopasti. I kada sam otišla u DM, pomirisala sam ga i fantastičan je. 310-320 dinara je njegova cena. Mislim da su ovi konkretno sada na akciji. Sad nisam sigurna za ove, ali mislim da nisu. 310 dinara je i ovaj bio. Ovaj je od kokosa. Iskreno bili su najjeftiniji, tako da sam uzela ovaj, mislim da je i ovaj moguće da je i on bio na akciji. Uglavnom, također 48 sati zaštite, ovo je sa kokosom i cvetom jasmina. Također 0% alkohola, nisam dugo koristila ove Dove, uglavnom se opredelim za Rexonu, ali Rexona mi je bila skuplja. A reko hajde, zašto ne bih ovaj sa kokosom uzela i isprobala. Jedna random stvar koju sam uzela je su ove Bekutan maramice, one su sada na akciji 175 dinara, 72 komada, tako da eto, vlažne maramice uvek imam kod sebe. Zatim sam uzela jedan šampon koji sam videla kod svoje koleginice Isidore. To je ovaj šampon za uklanjanje tog nekog žutila sa kose. Uglavnom 300 dinara je njegova cijena i mislim da je na akciji. Probala sam ga jednom i ok mi je za sada, ne primetim sad neke velike, odnosno veće drastične promjene, ali nastavit ću da ga koristim pa ću vam eto posle nekog vremena javiti utiske. Ima 250 ml i eto, uzdam se u njega, nadam se da će mi pomoći kao njoj, jer je njoj zaista onako baš odgovarao i mnogo je lepa kosa, tako da, eto. Zatim, ovdje je i Denkmit tečnost za pranje suđa. Ovo je neki Beach Breeze. Mislim da ima grejpfrut. Za uklanjanje masnoća. Ne piše od čega je, ali ja bih rekla da je tu neki grejpfrut, nešto isto jako lepo miriše. Ja trenutno koristim onaj kao sa mangom ili tako nešto, ovaj isti, iz ove kao linije kolekcije.
ove neke letnje, tako da se odlučila da probam i ovaj. On je oko 120 dinara, tako da, eto, nadam se da će mi odgovarati kao i ovaj koji trenutno koristim. A još jedan koji je na akciji i koji već duže vreme, ono, želim da isprobam, ali nikako. To je ovaj Frosh. Ovaj, evo, kažu da je novi, ali on je sa limunom, bio je neki sa limetom, oba su na akciji, isto tako oko 120-30 dinara, pola litre, tako da sam se odlučila i njega da isprobam, pa vidjet ćemo, javljam vam utiske u nekom, eto, od narednih videa. I želela sam da snimim video o isprobavanju maskica, konkretno balea maskica, tako da sam se, eto, odlučila da kupim ovako neke maske za lice. Prva koju sam isprobala, odnosno koju sam kupila i isprobala je ova, ova je limited edition, ovo je Copacabana, 150 dinara, neću vam sada ništa otkrivati, gledat ćete eto u tom videu. Zatim nešto što sam dugo tražila i odmah sam kupila tri ova pakovanja, to je ovaj kao šećerni skrab sa kivijem. 100 dinara je jedna kesica, tako da sam eto odlučila da uzmem tri. Zatim, čula sam pohvale za ovu maskicu, s obzirom da imam masnu kožu lica, čula sam pohvale onih koji imaju takav tip kože. Piše da je za nečistu kožu, sa blatom iz mrtvog mora, cinkom i ekstraktom algi. Intenzivno čisti i istovremeno umiruje kožu, sadrži minerale itd. Ovo je ona kao kremica, ima dva puta po 8 ml, tako da ćemo vidjeti. Zatim još jedna limited edition, ova je za sve tipove kože, sweet melon, ovo je sa lubenicom i radujem se da je isprobam. I još jedna, nadam se da će mi se dopasti kao što mi se dopadaju one kapsulice sa vitaminom C, tako da eto, njena cena je bila 300 dinara, pa ćemo vidjeti. To je to što se tiče ovog videa, lajkujte ga ukoliko vam se svidio, pretplatite se na kanal.